Premijer Aleksandar Vučić je na skupu Narodnoj skupštini Srbije istakao da je situacija u svetu u političkom i ekonomskom smislu komplikovana i kompleksna, dok je situacija u Srbiji komplikovana imajući u vidu stanje u regionu, ali sa boljom perspektivom u poređenju sa globalnom scenom. Izgledi Srbije su drastično bolji nego pre, ocenio je on, ali je upozorio na to da sve zavisi od nas i naše odgovornosti, znanja, rada i želje da očuvamo stabilnost. Premijer je govoreći o uticaju političkih i ekonomskih dešavanja u svetu na naš dalji razvoj naveo kako jedan naizgled mali detalj može da bude od uticaja na prilike kod nas. Juče su američke federalne rezerve uvećale referentnu kamatnu stopu za 1%, dolar je ojačao na 1,05 prema evru, istog sekunde nama javni dug uvećan za 80 miliona evra. Dakle, samo hoću da vam kažem kako jedna mala stvar, kako jedna sitnica na koju nikakvog uticaja nemamo, zbog stabilizacije i američke ekonomije, bržeg rasta nego što je evropska ekonomija, zbog svega drugog, dakle, kako jedna stvar o kojoj oni razmišljaju kako najbolje da utiče na njih, tog sekunda se to prikazuje ovde u našim bilansima. To danas, naravno, nije preveliki problem, niko ne treba da bude zbog toga zabrinut, zato što Srbija ima stabilnu ekonomsku situaciju i kada to kažem, ta ekonomska stabilnost se zasniva na uređenim javnim finansijama, na činjenici da, uprkos tome što čini mi se nikada u decembru, kako bi neki rekli, nismo toliko novca trošili kao što danas trošimo, pitanje je da li ćemo uopšte imati deficit. Pri tome računajte da dajemo, da smo izdvojili, da nam se svih 105 miliona evra koje smo postigli dogovor sa našim ruskim partnerima, svih 105 miliona evra isplaćujemo sad, i svih 105 miliona nam ulazi u ovogodišnji deficit, govorimo o milionima evra, ne dinara. Takođe, ono što smo izdvojili za opremu na oružanje, za ulaganje u domaću vojnu industriju, danas, kad kažem danas, pre kraja godine, dodatno ulažemo i reč je o desetinama miliona evra i opet nećemo stići do toga da imamo bilo kakav deficit u budžetu i uz istovremeno vraćanje kamata koje su u ukupnoj sumi najviše u srpskoj istoriji. Dakle, 2016. je bila najteža za nas po visini kamata koje smo vraćali, 2017. će čak nešto biti lakša. Najteže kredite smo zamenili, ono što smo radili, refinansiranje ili rollover, zamenili smo nižim kamatnim stopama. Banke koje to nisu htjele da prihvate, bila je jedna strana, jedna domaća. Mi smo ih isplatili u celini i sve smo uspeli da spustimo na kamate ispod 3%. Dakle, to je nešto što je značajan uspeh Srbije i kada imate uređene javne finansije, kada imate disciplinovanu vladu, voleo bih da to mogu da kažem i za sve lokalne samouprave, neke su veoma disciplinovane, neke nisu nimalo disciplinovane i ne rade ništa na promenama koje moraju i koje bi bili dužni da urade, ali po prvi put smo stavili sve projektne zajmove iznad crte da svi građani mogu da ih vide, da kada znaju da gradimo autoput, da znaju koliko novca ulažemo, da nam se to vidi i u javnom dugu, ali da nam se to vidi i u deficitu. Premijer je podvukao da će Srbija sledeće godine izgraditi čvršće i stabilnije odnose sa zemljama u regionu, što je važno za ekonomski rast i najavio posetu Indiji u januaru 2017. godine, budući da je ona ozbiljna rastuća ekonomija. Takođe, kako je dodao, sa velikom pažnjom će pratiti ekonomske mere Ruske federacije kao i dešavanje u Kini u ekonomskom smislu, imajući u vidu uticaj kineske ekonomije na globalnu ekonomiju. Srbija će nastojati da odgovornim i prijateljskim odnosom prema svima od Albanije do Hrvatske izgradi bolje i čvršće odnose jer je to važno za ekonomski rast. Svaka stopa rasta koja je više od stope rasta zemalja u Evropskoj uniji nama znači da smo se za toliko približili i za toliko smanjili razliku u razvijenosti, zaključuje Vučić.